Posle skoro 27 godina rada, tokom kojih je radio na nekim od najozbiljnijih slučajeva privrednog kriminala u zemlji, inspektor policijske uprave u Nišu, Nebojša Blagotić, je iznenada prevremeno penzionisan. Zašto je inspektor penzionisan, odgovorni u MUP-u već više od mesec dana odbijaju da odgovore. Gospodine Blagotiću, dobrodošli u studio Južnih vesti. Vi sumnjate u zvanično obrazloženje za vašu smenu, tačnije sumnjate da iza te odluke o penziji stoje, ajde da kažem, neobični motivi? Pa da, sumnjam. Sumnjam da stoje, znači, nešto drugo, znači, da ne ono stvarno što je napisano i, znači, prvo bih hteo da kažem o meni, znači, ko sam, šta sam, da sam ja u policijskoj upravi u Nišu radio 27 godine u odeljenju kriminalističke policije na suzbijanju privrednog kriminala. U tom periodu radio sam najteže i najsloženije predmete koje je radila ta služba. Mogu slobodno da kažem predmet čiji sam ja bio nosilac u toku 2012. i 2013. godine, da je jedan od najvećih, ako ne i najveći, koja je radila za tih 27 godina bilo koja služba iz Niša. Bez obzira što ima službi u Nišu koje su na papiru jače, znači takav predmet nisu radile. Govorite o švercu nafte? Da, radilo se, znači, o predmetu koji je rađen uz odobrenje uprave kriminalističke policije, uz konsultaciju sa Republičkim javnim tužilaštvom u Beogradu i u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom u Sremskoj Mitrovici, kao i sa kolegama iz Poreske policije iz Prokuplja, koji su isto bili uključeni u rad tom predmetu. Rad po tom predmetu okončan je 7. marta 2013. godine, kada je uhapšeno, znači, 9 lica, a 10 to je naknadno uhapšeno, kojom prilikom su ta lica pribavila 800 miliona dinara, odnosno 8 miliona evra. U medijima je taj predmet nazvan ova naftna mafija. Znači, radilo se o zloupotrebama prilikom uvoza naftnih derivata koje je vršila ta grupa od 10 lica. Znači, predmet je okončan njihovim hapšenjem u Sremskoj Mitrovici. Znači, po teritoriji obuhvaćena je teritorija skoro čitave Srbije. Od juga Srbije do severa Vojvodine. Šta to znači? Vi ste ih pratili tokom celog toka? Znači, predmet je rađen u formi operativne obrade, gde je bilo uključeno više službi u okviru kriminalističke policije. A svi podaci su se slivali kod mene, ja sam bio nosilac tog predmeta i davao sam instrukcije za dalji rad tim službama. Normalno, svo vreme uz odobrenje i konsultaciju sa upravom kriminalističke policije u Beogradu, znači bez čega i ne bih mogao taj predmet da odradim. Pored tog predmeta mogu da navedem... Samo da pitam, taj predmet je okončan, ako ne grešim, pravosnažnom presudom ti ljudi su... Pa to ne znam, nemam informaciju, znači znam da je predmet bio krenuo dobro, a sad da li su osuđeni, za sada nemam informaciju. Znači, nemam informaciju. Mi smo svoj deo završili, Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici bilo zadovoljno kako je to odrađeno i postupak je krenuo svojim tokom. Pored tog predmeta, znači, imao sam rad u vezi akcije privatizacije, gde je, znači, jedino hapšenje u vezi akcije privatizacije u Nišu, nosilac tog predmeta sam ja, gde je uhapšeno lice koje se pojavljuje kao direktor privrednog društva koje je kupac privrednog društva MIN projekt u Nišu. Znači, privatizacija je vrlo složena tema, potrebno je, znači, čovjek baš dobro da pozna materiju, da se upozna sa propisima i za mnoge su to, privatizacija je ono što se kaže španska sela su za mnoge. Znači, da bi neko odradio... Radili ste na tim vrlo kompleksnim slučajevima, koji su, ako ja dobro vas razumijem, okončani uspešno iz vašeg ugla. Pa nadam se da su sad. Nemam informacije kako je završena na sudu. Mi smo probali od MUP-a, od centrale MUP-a u Beogradu, smo tražili kao novinari informacije
o vašem penzionisanju. Međutim, kao što sam rekao na početku, MUP već duže od mjesec dana odbija da nam dostavi bilo kakvu informaciju. Vi sumnjate u motive, pre svega, ako sam opet dobro vas razumeo. Da, da. Od čega? Pa evo reći ću vam, znači u toku 2015. godine ponovo sam nosilac jednog većeg predmeta koji se isto radi u formi operativne obrade, gde je uključeno više službi, gde ponovo svi podaci se slivaju kod mene, ja sam nosilac predmeta, ja dajem instrukcije, uputstva tim službama kako će i šta dalje da rade i predmet se okončava, znači prvi deo tog predmeta okončava se sa 25. septembrom do kada su doneta zadržavanja za 17 lica iz Niša, Beograda i Sremske Mitrovice. Govorimo o 2015. godini. Sa 25. septembrom. Znači, pošto je, kao što sam već rekao, u tom predmetu uključeno više službi, znači, pojedine službe koje rade u tom predmetu dostavljaju meni informacije i saznanja i nova saznanja o pojedinim okolnostima koje mogu da predstavljaju krivična dela i mi o tome obaveštavamo, znači, više javno tužilaštvo u Nišu, koje nam odmah nakon toga daje, znači, nalog da mi izvršimo u što kraćem roku provere, čak je stavljen i rok u tom zahtevu od 15 dana. Taj zahtev nam je stigao negde, znači, krajem septembra. Odmah tužilac stavlja sa rokom od 15 dana iz razloga zato što su neka lica se nalazila u pritvoru i tužilac je htio da ima osnova da se te provere izvrše za to vreme dok se oni nalaze u pritvoru da bi sprečio njihov međusobni dogovor. Znači, tužilac bi predložio i predlog da se produži pritvor tim licima. Nakon dobijenog zahteva od zamenika višeg javnog tužioca, kojeg isto hoću da pohvalim za rad u tom predmetu, znači veoma smo lepo radili, bez njegove saradnje predmet ne bi mogao da bude urađen kao što treba. Znači, mi posle toga šaljemo depešu gradskom SUP-u u Beogradu, pošto se te nove informacije odnosile na pojedina lica iz Beograda koji se pojavljaju kao vlasnici pojedinih privrednih društava iz Beograda, od čega su dvojica, znači, vlasnici dve ovako poznate medijske kuće iz Beograda. Jedan od njih, mislim, iz medije sam čuo da je veoma blizak sa ljudima iz Srpske napredne stranke. Mislim, to sam iz medija čuo da li je, ali više puta sam čuo to, znači, u medijima. Mi smo poslali tu depešu, odmah sljedećeg dana pozvao me šef privrednog kriminala u to vreme i tražio je da, u stvari rekao mi je da su iz MUP-a zvali i da traže objašnjenje zašto smo mi tu depišu poslali i koji je razlog da mi hoćemo obavljanje razgovora sa tim licima u Beogradu i proveru u tim privrednim društvama. Nakon toga mi smo ovim faksom poslali zahtev višeg javnog tužilaštva u Nišu, a umeđu vremenu je stopiran naš odlazak u Beogradu. A taj rok, znači, koji nam je tužilac stavio, on teče. A zbog čega je trebalo vi da idete za Beograd? Pa, znači, radi se o hitnosti provera i o tome zato što smo mi u toku tog predmeta. Onda bi mi trebali nekom detaljno da objašnjavamo šta ova lica su u pritvoru. Jasne. Znači, mi smo trebali da obavimo razgovor na te okolnosti vezano za ta lica koja se nalaze u pritvoru. Službeni razlozi su bili. Posle nekoliko dana, znači, opet šef privrednog kriminala me je pozvao i rekao mi da se direktor policije Milorad Veljović, znači, u to vreme tadašnji direktor policije Milorad Veljović, interesuje za pomenuti predmet, da ga interesuje šta je urađeno u tom predmetu, a naročito ga je interesovalo šta planiram dalje da radim. Normalno, ja sam mu napisao u tom izveštaju i šef privrednog kriminala mi je rekao, znači, da taj predmet lično nosi tadašnji načelnik policijske uprave u Nišu, Srđan Grikulović. Znači, ne nosi ga kurir i to, nego ga ovaj nosi lično ovom Veljoviću. Mislim, ništa mi nije smetalo ovako, neka nosi, šta još bolje. Međutim, odmah sljedećeg dana, taj izveštaj je napisan 6. oktobra, ja sam ga napisao 6. oktobra, 7. oktobra, znači, tadašnji direktor policije Milorad Veljović donosi mi rešenje o penzionisanju. Poziva se na član
139 zakona o policiji na članove iz zakona o PIO. Znači, taj član 139, on ostavlja, njemu kaže, može prestati, znači, radni odnos s policijskom službeniku, ali u saglasnosti sa odredbama zakona o PIO. A član 42 zakona o PIO, znači, kaže, znači, određene kategorije osiguranika koje rade na poslovima sa uvećanim stažom, pa nabraja koje su to kategorije, znači, mogu ostvariti pravo. Znači, ali to je pravo, a nije... Pa jasno, ja sam imao pravo da gostujem... Da pojasnim, znači praktično je... Znači, ja sam mogao da gostujem u vašoj emisiji, ali nisam imao obavezu, je li tako? Dobro, da pojasnimo samo, znači, ako ja dobro razumem, tako je. Vi ste zapravo onda penzionisani mimo svoje volje. Pa tako, mimo svoje volje, ja nisam podnao nikakav zahtev, niti je postojala moja saglasnost da ja idem u penziju. Znači, ta penzionisanja koja su se radila tako, uvek je kolege su pisale zahteve ili saglasnost, da su saglasni da idu u penziju. Znači, imam penzijski staž 36 godina, oštećen sam, zašto bih primao, znači, do kraja života umanjenu penziju? Mislim, ja jesam diplomirani pravnik sa položenim pravosudnim ispitom, mogu da se bavim advokaturom, možda i racionalnije tako da sam prihvatio penziju i da se bavim advokaturom, ali mislim da je ovo bilo izuzetno nekorektno i iz tih razloga nisam hteo da prihvatim. Uložio sam žalbu, znači žalbenoj komisiji Vlade Republike Srbije i nastavio da radim rad po još jednom predmetu, isto koji se radi u formi operativne obrade. A šta znači operativna obrada? Pa operativna obrada, to je jedan oblik postupanja znači kriminalističke policije i još nekih službi, jedan od najsloženijih oblika postupanja, znači da bi neko postupao po operativnoj obradi i da bi otvorio, mora da ima odobrenje uprave kriminalističke policije. Znači, ne starešina iz Niša, nego starešina uprave kriminalističke policije Beograd. Znači, to se ne primenjuje često, primenjuje se u situacijama kad se radi o složenim krivičnim delima ili tako kad postoji ili još neke okolnosti, ako je više lica povezano i tako, a sve u cilju da bi se što bolje prikupili dokazi o izvršenim krivičnim delima i njihovim izvršiteljima. Normalno sve po zakonu u saradnji sa nadležnim tužilaštvom. Što je, znači što smo u ovoj situaciji radili u saradnji sa višim javnim tužilaštvom u Nišu, koje je bilo mesno i stvarno nadležno. Šta se desilo sa tom istragom? Koji ste vodili u tokom žalbenog postupka? Pa onda dolazi, znači, sledeći predmet koji radim u Nišu. Pošto sam ovaj shvatio da u Beogradu ne mogu da završim, ukapirao sam o čemu se radi, čak u međuvremenu... Ali mislite da je to zapravo time direktor policije zapravo vas skinuo sa slučaja da se ta priča ne bi završila? Pa, verovatno. Verovatno. Pa šta drugo možda bude razlog? A jel ste razgovarali vi sa nekim, makar sa kolegama? Šta kažu kolege? Pa, mislim, kolege još kad smo slali depišu, kad su videlo kome se radi, kad smo poslali depišu, pitali su me, znaš ti, ko su ti, pa, mislim, ja nisam imao izbora. Znači, su bili neke poznate? Pa, izuzetne poznate. Posle te situacije kad je meni doneo rešenje, znači, direktor policije, posle nekoliko dana opet u medijima čitam da jedan političar koji se nalazi na izuzetno visokoj funkciji, sad neću kažem, u tom poređenju, da li je superlativ ili komperativ, miri se sa jednim od tih. To iz medija čitam. Znači, nalazi se na vrlo visokoj državnoj funkciji. Znači, iz medija čitam da se oni mire. Znači, ne mogu da verujem da je to čista slučajnost. Da, jel ste imali vi, prosto, evo, govorim sad iz nekog svog iskustva da sam ja kao novinar koji se bavi dakle nečim što neće čoveka da pošalju u zatvor, nego će biti objavljen tekst, pa možda neko nekad bude reagovao, ali vi ste neko ko je zapravo čiji je rad mogao, odnosno već slao ljude u zatvor. Da li se vi bojite ili ste se bojali možda svoju bezbednost? Ne, nisam se bojao, dobro, ono, nije sve jedno, ali ne bojim se, znači ja sam toliko radio stvari opasnih i uopšte se ne bojim i bilo bi mi mnogo teže da ovako nisam izašao u javnost. Mislim, nažalost, nisam želao da izlazim
u javnost. Ja sam se prvo obratio, znači, starešinama u MUP-u, ministru, direktoru, čak sam se obraćao premijeru i bio strpljiv i čekao neko vreme, ali pošto niko od njih nije pokazao uopšte interesovanja, volju da se to reši, onda sam morao da izađem ovako, da čuju građani, znači, šta se dešava jednom profesionalcu, jednom poštenom policajcu. Govorili ste o tome da su čak informacije iz vaše istrage curile. E pa, sada ću da vam kažem, znači, posle ove operativne obrade koja je gdje je prekinut rad, nastavljen je rad po drugoj operativnoj obradi, znači, koja se odnosila na direktora jednog privrednog društva iz Niša. Znači, opet je uz odobrenje uprave kriminalističke policije, otvaranje operativne obrade, uključeno više službi, upoznato je više javno tužilaštvo i radi se po tom predmetu. Rađen je, znači, taj predmet u toku oktobra, novembra i krajem novembra pripremljena je radna verzija krivične prijave protiv tog direktora sa predlogom za određivanje mere zadržavanja prema tom licu. Znači, trebalo je da bude privremeno uhapšen. Tako je, zato što su postojali razlozi iz zakona o krivičnom postupku, znači u toj radnoj verziji krivične prijave, protiv njega je podneta krivična prijava za krivično delo zloupotreba položaja odgovornog lica iz člana 234 stav 3 u vezi stava 1 KZ u produženom vremenskom trajanju, a zbog postojanja, znači, osnovna sumnja da je pribavio protivpravnu imovinsku korist oko 20 miliona, a isto tako, rekao sam da je predložena i mera zadržavanja prema tom licu vezano za ovlašćenja iz člana 294 stav 1 ZKP, a u vezi člana 291. I znači, tužilaštvu, ja sam tu radnu verziju krivične prijave predao 27. novembra u 9 sati, a istog dana, posle podne oko 2 sata, stiglo je rešenje žalbene komisije iz Beograda, gde je, znači, moja žalba odbijena i uručeno je rešenje. Vaša žalba za penziju. Da, bome, znači, meni prestaje radni odnos. Sad hoću da kažem, radnu verziju krivične prijave, znači, prvo sam podneo 25. novembra, to sećam, bila je sreda, odneo sam u više javne tužilaštvo, oni su upoznali i krajem radnog vremena rekli su da je skratimo iz nekih razloga i da odnesem sutradan novu verziju. Ja sam sutradan 26. novembra odneo novu verziju skraćenu, i opet su je pročitali i onda pri kraju radnog vremena rekli su mi, ipak neka bude ona prvobitna verzija. I znači, sad da li je to namerno rađeno ili ne, 27. novembra, kada, znači, odneo sam u 9 sati, a oko 14 časova, eto, to rešenje je uručeno mom advokatu. E, jeste, postojao je odliv podataka, prvo bih rekao da su tom direktoru privrednog društva pomagali, znači, pojedini članovi Srpske napredne stranke iz Niša. Jedan je od njih čak i obuhvaćen radnom verzijom krivične prijave. On je sa tim direktorom sklopio neki ugovor, znači, obezbeđeni su dokazi i protiv njega isto podneta, znači, krivična prijava kao pomagača. On je član ili funkcioner? Ne, član je. A umeđu vremenu, znači, sada je postao većnik grada Niša. Aktualni većnik? Da, da, aktualni. Pa, koliko ja znam, još uvijek, ako ga nisu smenili posle. A šta je bilo sa tim procesom, jel imate informaciju? Isto bih rekao da pored njega još, znači, neki članovi su mu dostavljali, pružali su mu podršku. Jedan od tih, znači, koji je umeđu vremenu isključen iz Srpske napredne stranke, imao je zadatak da mu ovako, da mu pomaže kod ovih organa koji bi vodili postupak, odnosno obećavao mu je zaštitu to, a isto tako jedan od članova Srpske napredne stranke u to vreme, ne znam da li je još uvek, koji je čak radio u kabinetu kod tadašnjeg gradonačelnika, imao je zadatak da zove nekog u Beogradu da bi bila odbijena moja žalba. A kako vi to znate? Pa mislim, ja sam policajac i na razlog, sad ne bih želeo da vam kažem. Mislim sam, postoje dokazi, nije vaša procena u pitanju. Nije procena, da, da, čak i da. Bo ja sam o svemu tome, znači, ajde, to ću posle. Znači, pored ovih članova Srpske napredne stranke, nažalost, došlo je i do odliva podataka, gde su
ni pripadnici, znači jedne bezbednosne službe iz Niša, dostavljali informacije o tom predmetu. Znači, direktoru privrednog društva. Znači, u pitanju operativna obrada, svi podaci do kojih se dođe, to je strogo pol, vidite da ja ne iznosim ni imena, niti šta niti se zna. I, mislim, stvarno bruka i sramota za ovu državu, a što je još najgore, taj čovjek je posle toga unapređen. Koji čovjek? Iz pa taj, službe? Da, taj iz te bezbednosne službe koji je dostavljao podatke, postoje starešina jednog, odnosno načelnik jednog vrlo bitnog državnog organa u Nišu, neću da za sada da govorim koji, ali to i vrapci na grani znaju koji. Mislim, sramota. Sve mogu da shvatim, čak i policajca koji krade, mogu pre da shvatim i da opravdam, nego ovako nešto. Mislim, to je strašno. Oni, znači, oni treba nama da pomognu, te službe, raspolažu vjerojatno sa više informacije, nama da pomognu, ne. Za kraj samo razgovora, kakav je, ali imate informacije o ishodu tih postupaka koje ste vi pokrenuli, je li to preuzeo neki drugi inspektor? Pa sad vezano za Niš, ovo da vam kažem, još da je posle toga dobio se informacije da je znači služba za suzbijanje prirodnog kriminala podnela krivičnu prijavu bila protiv tog direktora privrednog društva iz Niša, višem javnom tužilaštvu, iste sadržine onako kao što sam i ja napisao, osim što nije bio predlog za zadržavanje, jer, znači, čim sam ja sklonjen, malo su i kolege, da li su uplašile šta, znači, napravljen je ustupak, nije se išlo na to da bude zadržavanje, odnosno, tužilac im je dao instrukciju, podneta je, znači, ta krivična prijava, to zvanično, e, onda su ih zvali iz višeg javnog tužilaštva da povuku tu krivičnu prijavu, zamislite, koja je podneta zvanično. Zvali su ih da je povuku i da podnesu sad neku krivičnu prijavu u osnovnom javnom tužilaštvu protiv tog lica za krivično delo gde je zaprećena kazna do 5 godina zatvora. Što znači su praktično tražili da se promeni, da se smanji? Pa da, mislim, to je sve tu bilo zaokruženo. Sad opravdanje je predmeti u toku, trebalo je, nije trebalo, jer to je u tom trenutku bilo zaokruženo, taj gospodin je, znači, ispunio te uslove za zadržavanje, on je krio dokumentaciju, pretila je opasnost da je uništi i iz tih mera trebalo je, znači, da se u tom trenutku preseče, da se podnese krivična prijava, onda se zadrži, da bi se svi ti dokazi obezbedili. Ali šta je rešenje na kraju? Pretpostavljam da vi niste ni prvi, ni poslednji inspektor koji je naišao na slične probleme. Jel postoji rešenje? Pa, rešenje, znači, postoji da, znači, treba odobriti da se radi u skladu sa zakonom, da nema nikog iznad zakona. Ne može da se meša politika u rad profesionalnih službi, u rad policije. Znači, mi smo ti koji smo plaćeni od države, primamo platu i moramo to časno da odradimo, da opravdamo tu platu što primamo. Mi tužila što je to. Znači, nikog iznad zakona. Ne može da bude stariji ni predsednik, ni premijer jedne države, niti bilo koji drugi političar. Da se meša u rad organa. Mislim, strašno. I šta je? Reći vam još ovo, znači, evo i ovo hoću da kažem, znači, imamo tu političare koji su u svojim predizbornim kampanjama najavljivali da će insistirati na profesionalizmu. Konkretno to je premijer sadašnji insistirao da će se zalagati za profesionalizam, da će ceniti profesionalizam profesionalca. Evo, videli ste u mom slučaju kako je, kako sam ja cenio. Znači, ja sam se obraćao i ministru i direktoru policije i premijeru, čak sam odneo zvanično, sam predao dopis njemu u pisarnici vlade Srbije, nisam slao ni poštu, nego sam odneo i predao u pisarnici. A što se tiče ovih događaja, znači, vezano za odliv podataka i ovo, isto sam, znači, postupio kao profesionalac. Ja sam obavestio, znači, najviše organe MUP-a, ministra, direktora policije. I to tako što sam odneo, znači, direktno u Beograd i predao u zapečaćenoj koverti i stavio naznaku da je to strogo povda, ne bi mogao bilo ko da otvara. Znači, nisam slao poštu. I, eto, ništa se nije desilo. Bilo je nekih informacija
da je ministar dao nalog da se to izvrši provera, ali vidite, još malo godinu dana i ništa. To obavestio sam ih sredinom maja prošle godine. Šta dalje? Pa šta dalje? Znači, eto, šta dalje? Znači, je li imate rešenje neko? Vi ste obraćali, dakle, institucijom Srbije? Pa, pored ostalog, podneo sam i tužbu Upravnom sudu u Beogradu, pa je to prosleđeno odeljenju u Nišu. Tužba je podneta 1. decembra 2015. godine i ništa, to godinu i po dana to tako stoji. Mislim, sumnjam da će biti pozitivno rešeno, imajući iskustva do sada ovo. Nažalost. Ništa, pratit ćemo vaš slučaj nadalje. Pa dobro, hvala vam. Hvala vam na vremenu koje ste odvojili. Hvala i vam. Razgovarali smo sa nekadašnjim inspektorom privrednog kriminala Niške policijske uprave, Nebojšom Blagotićem. Bila ovo emisija 15 minuta, moje ime je Predrag Blagojević. Prijatno.